Mislim, da bi starom pravo godra bilo da ja to sve na sebe prepišem. Ali nemojte vi misliti, ja ću se brinu dalje i usijeti ovom polubratu, pošto im je stari pomagao. Mislim, gospodine, nemojte vi meni pogrešno shvatiti. Tu malo imovine što je ostalo iza starog vela Rahmetile, to 300 kvadrata kuće i taj butik, to meni stvarno pričinjava samo ono sentimentalnu satisfakciju. Ali nebitno, da ne idem dalje, to je za familiju. A familija je uvijek na prvom mjestu. Šta je? Halo? Dođi se njemu. Hvala. Gdje god da kreneš, sretneš me. Uporno pokušavaš da kresneš me. Ja i moje kučke furamo po gradu, znam da sam sad pali neću čokoladu. I vao parku pa onda šim. Odgovori mi na poruku, ej jesi ti. Vrti mi se strop, ležem po vodu. Skutala sam ti, sa ono pijem vodu. Ludila. Ludila. Ludila, sada mi je sad i nama nije stvarno lak. Ludila, ludila.